Dobro, danas nam je gost Jelena Mila. Jeste, može. U prošlom životu poznata kao Jelena Paunović Ivanišević. Ivanišević Paunović, je tako? Pa ispričajte nam, eto, sad sam već bio pitao kako je živjeti sa toliko prezimena. Toliko imena. Pa evo ovako, znači prvo je bila Jelena Ivanišević i pravo da vam kažem, ovde završila Fakultet dramskih umetnosti, prvo Zemunsku gimnaziju, fiziku, pa onda Fakultet dramskih umetnosti u klasi profesora Bajčetića kao Ivanišević. To je bilo recimo 87. 91. 93. diplomirala. Sve sa jednim prezimenom, Ivanišević. Mada te neke 88. godine praktično prvi put sam se otisnula sa idejom da dođem do ekte studija. Znači, u Njujorku sam bila i bila sam na časovima zajedno sa Peđom Bijelcem, mojim kolegom, koji mi je zapravo otvorio ovaj vrat ekte studija. I tu negde sam razmišljala, tu Ivanišević se baš ne lomi. Ono je lepo, zgodno, moćno, ali je sad pitanje koliko, kako to zvuči iz neke, ajde kažemo, međunarodne perspektive. Mada sam se vratila u Srbiju te 88. ili tadašnju još Jugoslaviju sa idejom da nastavim da se bavim glumom odavde, jel? Iz ovih krajeva, pošto sam trenutno u Beogradu. I tako je bilo sve do 98. A onda 98. godine spakujem kofere. To su bile vremena sankcija, inflacije, svih ratova u okruženju. Dosta je bilo to vreme teško i glumački u svakom drugom smislu, tako da negde 98. godine ja pomalo pakujem moje kofere i odlazim za Stockholm, da ne kažem Stockholm. Kako ste odlučili da odete kao glumica u Švedsku? Pa nisu mi verovali. Znači, niko mi nije poverovao kad sam ja rekla da napuštam praktično 4-5 predstava u Narodnom pozorištu, repertoarskih, jednu predstavu Ateljeju 212, na televiziji u jutarnjem programu Govorenje poezije i sve književne večeri koje sam, da ne kažem, držala u Beogradu tada, a i šire. Pa, znate kako, to je za mene isto bio mali šok. Nekako, sad ulazim u neke privatne priče, ali bio je moment prelomiti ili ostati u Srbiji ili otići za Švedsku. Pošto smo krenuli da radimo te neke papire, kako to već biva sa svim... Ste se udali u Švedskoj? Ne, tad još nije bila svadba, odnosno brak po sredi. Tada je još uvijek bilo onako, ajde da vidimo kako to izgleda tamo negdje. A međutim, taj proces papira je malo ubrzao moju odluku. To je baš bilo negde maja 98. godine, kad sam ja morala da prelomim ili da budem tamo, ili da ostanem ovde, s tim što je postala mogućnost da ću dobiti zabranu ulaska u Švedsku, potpuno onako malo čudno. I onda smo prelomili, tada smo bili onako u jednoj lepoj zajednici, ali onako, kako da kažemo, ne bračno, ja i moj muž tada, i ja sam onda otišla za Stockholm. Znači, nekako to prelamanje je bilo jako teško. Ja zapravo nikad nisam odlučila da se ja nešto napustim, ja sam više bila primorana da napustim, upravo zbog te papirologije, a onda se desilo bombardovanje i sve ostalo. I onda sam ja polako ulazila u neke nove tokove, nekog novog društva, upoznala jedan novi svet. Znate kako, nije lako iz jednog malog govornog područja kao što je srpski, jel, da ne kažemo, prostor svih naših jugoslovenskih republika, koji ipak broje od 24 miliona, preći sada na govorno područje koje ima 8 do 9 miliona švedski. Ko govori švedski? Nešto malo danaca može da me ne razume Norvežana, Finci ne mogu da me razume, oni koji ne znaju švedski. Tako da to nije bilo baš onako, kako da vam kažem, inteligentno, praktično, u tom smislu da ja... Čime se naš muž bavi? On je metalna branša, on je, kako da vam kažem, sarađuje sa Ericssonom, Atlas Copcom, tako da tu nije bilo nikakvo... Znači, mogli ste da stasate na švedska glumica? Znate kako, nisam otišla, naravno, trbuhom za kruhom. Ja vam kažem da ja uopšte nisam bežala, odlazila odavde sa nekom idejom. Prosto je bila varijanta, ok, ja mogu tamo da relativno pristojno živim, u tom smislu da mogu da nastavim dalje da se bavim. Ali interesuje me taj osjećaj emigranta. Šta on za vas znači? Ma znate šta, ja sam, prvo dijaspora kao reč, ja sam je
eliminisala, pošto sebe ne doživljavam kao ovaj, dijasporu. Mogu da prihvatim varijantu rasejanja u smislu da je to jedna duša, jedno biće, jedno telo koje pripada ovim prostorima ovde, znači, opet kažem, trenutno sam u Beogradu, ovaj, koja je to nalazi se, zateklo se u nekom drugom okruženju. Tako da, kako sam se osetila? Pa nikad se nisam osetila kao emigrant. I zapravo moj ceo boravak... Da li vama pola glave u Beogradu? Pa, pola glave, aj pravo da vam kažem... Ja dobro... dobro, možda nije dobar, dobar izraz. Da, pađite, pola ali, glave... Gde vam je kuća? Pa, izgleda da nije jedna. Jeste sad kod kuće u Zemunu? Pa jesam. Jel se, vraćate, jel se vraćate kući u Stockholm? Pa da. Dobro, o ovome da pričamo na kraju o dijaspori i o tome, pa je ispalo sad ovako, pa dobro, tako smo da se predstavite, da nam kažete, ljudi možda ne znaju, ovaj, pogotovo ne ova emigracija koja je 90-ih otišla u Severnu Ameriku. Ovaj, vi ste igrali u filmovima tokom ovih godina, tako, igrali ste i kod Radoša Bajića, a da kažem da ste bili, jel tako, koliko sam razumeo, u klasi sa Nikolom Kojom i tako nekoliko slavnih imena. Anita Mančić, Ulic Pehmiju, Nikola Kojom. Da se vratimo, pa ćemo se vratiti na priču, ovaj, da. Ko je Balkanac u Švedskoj? Pa, na koju priču se sad vraćamo? Da, ja sam da, počnite od toga kako, ovaj, ko vam je bio recimo u klasi, ajde da... Pa prvo ovako, mene je primio profesor Bajčetić, ja zaista smatram da je to, imajući iskustvo dramatena, znači Kraljevskog nacionalnog pozorišta Švedske i igrajući sa ljudima, bivajući na sceni sa ljudima koji su igrali u Fanny Aleksandar, znači, ako bi govorili o evropskom glumačkom miljeu, onda bismo svakako izdvojili ljudi iz Švedske, da je to posebna švedska škola glume i tako dalje. Moram priznati da nije neskromno, ali naša škola glume je ozbiljna škola glume. Tako da sam to tek razumela kada sam otišla ovaj, van naših, ajde kažemo, granica okvira jezičkih, a i u tom smislu kulturoloških i glumačkih. Da, to je klasa profesora Bajčetića, kao što rekao, 87. godine. Ja sam zapravo prvi put konkurisala na trećoj godini srednje škole, u trećoj godini, tad su bili primjeni, profesor Maričić je primao klasu i to je bila Ivana Žigon, Dragan Jovanović, Ljubišić glumac, Mata, Katarina Gojković i tako još neki. Ja sam sada upisao produkciju. Je li tako? Da. Pa znači, mi smo kolege sa PDU. Pa jesu, skoro. Jao, eto, vidite. Znači, ja sam tada ušla u uži izbor, ali pazite, potpuno onako kao, aj sad ja da upišem glumu. Pritom, ja sam Zemunska gimnazija fizika. Morate da razumete da ja se bavim primenjenom fizikom i svim 5-6 fizika. Ja srpski imam jedan predmet možda u čitavoj nedelji. Međutim, ja sam imala jednu malu sreću ili čudnu okolnost da sam uvijek dobro govorila poeziju. I nekako po ključu su prirodnjaci uvijek morali pošalju jednog ko će da govori poeziju, da se takmiči, ono, opštinsko takmičenje, gradsko takmičenje, republičko takmičenje, i nekako uvijek se dešavalo da jezičari su došli donekle, ali da je prirodnjak pobeđivao. Tako da sam ja došla čak do Goranovog proljeća. 87. godine sam osvojila Goranovo proljeće sa Varadinkom Marom, tad je bio Vukov, ovaj ciklus ovaj, aktuelan. Tako da nekako je mene poezija pratila, balet, muzika, ajde kažemo sad malo i manekenstvo, bavila sam se i tim u svom životu, tako da ne mogu reći da je ono samo prirodne nauke su bile. Jer jednog momenta kad sam se našla na glumi, bilo ono kao što ja ovdje radim, ko su ovi ljudi oko mene, zašto se ja bavim ovim, kad i meni zapravo ja nekako drugačije razmišljam. A onda sam razumela da ja zapravo sam imala mnogo scene u sebi i zapravo je poezija bila neka kopča koja mi je na neki način otvorila vrata, gde sam ja dobro plivala, jednostavno. Naravno, lepo sam ja uradila i tu Antigonu s kojom sam položila prijemni i šta se više, šta je bila komedija.
ali ovaj, nekako je poezija bila ta koja mi je, ajde kažemo, u tim vodama sam uvijek lepo plivala. Tako da, eto, ulazim u godinu kasnije, znači sljedeća generacija, sljedeća klasa, to je bio profesor Bajčetić i onda su to, evo, da pomenem još jednom, Nikola Kojo, Ulik Svehmiju, Anita Mančić, Teodora Stanković, Anja Popović, Rade Marković, Marko Stojanović, Saša Turijak, ona se posle toga otišla, vratila se u Hrvatsku i još dvoje ljudi koji su onako među vremenu nestali, kako to već biva, mala klasa, pa se još malo smanji. I to je bilo do 91. godine, znači sve četiri godine učenja kod svih naših divnih profesora, koji bili su nam eto slučajno zajednički profesori. I ja sam 89. igrala u Kako je propao rock'n'roll, znači na prvoj godini akademije igram film koji je sad već pomalo kultni film, ulazim sad u jednu ovde radnju 011, bave se onim štampanjem kao tih popularnih majici svega toga i kao zelen zub, rekao, tu smo počeli. Onda je bilo Narodno pozorište, Sirano de Bergerac, Sirano je bio Miki Manojlović, eto, ja sam bila prodavačica slatkih pića. Onda posle toga dolaze Trojanke, posle milion godina na maloj sceni, Trojanke na velikoj sceni, Uskakanje u razvojni put Bore Schneidera, Stilske vežbe, Raymond Queneau, Vjera Crvenčanin, posle milion godina prva science fiction drama na planeti, Dragutina Ilića, brata Vojislava Ilića na maloj sceni. Onda dolazi Kneginja od Folie Bergerov Atelje u 212. Od filmova T96, onako, to je bila jedna plodonosna godina. Sećam se kad sam upisala glumu, rekla sam, bože, neću sigurno igrati partizanke, pošto je vreme toga bilo i za nama, ali su me sačekale medicinske sestre. Tako da sam Ubistvo s predumišljem, medicinska sestra Gorčina Stojanovića, koja je rekao, Jelena, igraš Kaladont. Rekao, dobro, jer kako napraviti medicinsku sestru? To vam je Kaladont, medicinska sestra iz Ubistva s predumišljem, a onda i Srđan Dragojević, s kojim sam jako mnogo sarađivala na akademiji i često igrala u njegovim studentskim filmovima. Čak su mi rekli da je u Mi nismo anđeli prvi deo ima taj njegov pripremni deo za Mi nismo anđeli prvi deo, gdje što smo radili na akademiji i tu ima taj jedan deo u kojem ja igram. Tako da Srđan Dragović onda radi Lepo selo, lepo gore. I tu sam isto medicinska sestra. Onda dolazi još neki filmovi, Bit će bolje, Srećni ljudi serija, Svadbeni marš TV drama, Petra Zeca drama Raj. To je sve nešto što pomalo se pušta, vidim na televiziji, i ovi ljudi mi jave, kao je Jelena, kao bila si tu. Čak mi se desilo, recimo, da do 2005. 6. 7. godine, sretno me ljudi u Beogradu, kao gde si ti, kao dugo te nisam video ili nisam te videla, rekao, rekao, ja sam već 10 godina, pa kako je moguće, jer nekako glumac pomalo živi i ako nije tu i ako jeste tu i tako. Mada sam ja, kažem, živo održavala, možda ne toliko u početku sam kao i svi mi koji odemo negde drugo, mislili da nam je kao pun kofer toga što smo ostavili, ulazimo i osvajamo novi svet. Znači, ja sam se okrenula osvajanju novih scena, traženju nekakvih aršina koje sam prepoznavala ovde među piscima, ljudima s kojima sam se ovde družila. 96. godine, znači to je godina kada ja upoznajem sada mog muža, kada negde Švedska malo tu kao postoji neko mesto gde ja odlazim i dolazim, 96. godine to je bio, mislim da je bio maj, april ili maj, Mirko Mrkić Ostroški, izdavač, koji je pravio Jesenjina i zbirke neke divne poezije zajedno sa Oljom Ivanjickim, me zove i kaže, znaš, Jelena, mi smo odabrali tebe da čitaš tekst Petra Handke. To je bila Narodna biblioteka, pazite, 96. godine je bilo zabranjeno reći s od srpstva, a kamoli biti čovek svetskog renomea i reći da Srbi možda i nisu toliko krivi i pritom napraviti jednu poemu i doći biti ovde gostovati. Žarko
Radaković je preveo to, Petar Handke je došao, naravno, ja sam znala Petru Handke utoliko i to mi je bilo dovoljno, a to je Nebo nad Berlinom, koje je 87. 8. godine bilo u Beogradu na festu koje smo ono, gledali par puta netremice u velikoj sali Sava centra. I te promocije sećam, bio je onako potpuno beogradski establishment, svi su bili tu, sve televizije i znate kako, biti mlad glumac i dobiti tu vrstu privilegije da to nisu, ne znam, Ksenija Jovanović ili Petar Kralj ili već ko bi trebao tu da bude po nekom protokolarnom delu, jer su to oko njega sve bili ljudi koji su imali neku svoju priču u smislu važnosti u gradu tada. Ja sam govorila te stihove i kad smo završili sve to, ja nisam mogli da priđem Petru Handkeju, pošto je to bilo sa svih strana. U jednom momentu, kako se Petar izvukao, nekako smo se sreli kao na ulazu, nekako nismo mogli da se mi mojđemo. I on je zastao i kaže, ja ne volim kada glumci čitaju moje tekstove. Ali vi ste čitali ovo kao da niste glumice. Sam rekla, dobro. Rekao, ovo je baš bio ozbiljan ulazak. Rekao, pa dobro, onda ste vi ovo napisali kao da niste pisac. I od tog momenta... Da, pa znate šta, sada, pošto sad opet skačemo jedan veliki loop, ja sam prošle godine upisala doktorski na FDU i to iz teorije filma. I trenutno sedim i razrađujem na teoriji filma Nebo nad Berlinom. Zato što mislim da je u evropskoj kinematografiji Nebo nad Berlinom nešto što možemo reći da bi mogao biti mala filmska rapsodija, po meni bar, za taj neki, ajde kažemo, vremenski period. Wim Wenders, Holocaust, Berlinski zid koji je povukao sve neke stvari i tako dalje. I ja zapravo sada povlačim jednu čudnu paralelu. Poema za trajanje koju sam ja 96. godine iznela u ovoj, bukvalno iznela, poslije celu poemu pročitala, uzela sam najlepše delove, te 96. godine zapravo je napisana 87. A Nebo nad Berlinom je imalo premijeru 87. godine. Ja sad razumem, gledajući Nebo nad Berlinom, da je Petar, koji tvrdi da nije učestvovao u pisanju scenarija Nebo nad Berlinom, on je samo poslao replike Anđela i dijaloge Anđela. Znači, Wim Wenders, kad je radio scenarija za Nebo nad Berlinom, nije sedeo sa Petrom Handkeom i zajedno pravili celu priču. Petar Handke je odbio Wima Wendersa da sarađuje, jer kaže, pišem neke novele, izdajem im, nemam vremena i ne zanima me to čime se baviš. On mu je rekao svoju ideju o anđelima, nešto pričaju, neki Berlin i tako dalje. I kaže, Wim Wenders, kaže, bukvalno dan pred snimanja stiže pismo, kako to već Petar, pošto on komunicira samo na nivou pisama i pisane ovoj reči. Zapravo njemu šalje dijaloge anđela, koji su, kaže, kao saliveni ušli u scenariju koju je već napravio. Tako da i Petar sam kaže, ja nemam veze sa Nebom nad Berlinom, ja sam napisao samo te ove priče. A ja zapravo, sada kad malo povežem, poema o trajanju, koju bih molila da čitaoci nađu, koja ima genijalne delove, prosto, kako da vam kažem, jedna potraga za višim smislom postojanja, da ne kažem u teološkom smislu, u religioznom, duhovnom, naravno bez prisustva eksplicitno Boga, odjednom poema za trajanje, to što sam čitala te 96. godine, postaje zapravo tekst koji ovi anđeli govore u filmu Nebo nad Berlinom. Tako da, kako da vam kažem, neke stvari se spajaju, vraćaju na svoje mesto tamo gde se najmanje nadate. Eto, tako da se vratimo na taj glumački početak. 96. godine govorim Petra Handke, a družimo se tada praktično svaki put kad je on dolazi u Beograd. I ja 98. neslavno odlučujem da odem. Zapravo odluka nikada nije pala, kao što sam vam otprilike ispričala. Bilo je više na neki način, Jelena, moraš, ili. I onda je bilo kao, evo, baš je glupo da ne mogu da izlazim više tamo. A i možda je dobro da izađe malo. U ostalom, ja sam uvijek imala ideju da se bavim umetnošću
onako iz neke šire perspektive, jer sam imala primer naših glumica, koleginica koje su živote provodile na sceni i bile ne velike zvezde, nego zaista velike imena glumišta u najlepšem smislu te reči, a zapravo imali su neke jako teške životne priče na kraju života. I onda sam rekla, pa dobro, ajde da probamo da to uradimo iz neke međunarodne perspektive. Nije najpametnija možda Švedska, ali slušajte, ne mora sve da bude ni pametno. Nešto može biti dobro i da ne bude pametno. Tako da, Kako ste onda radili kad ste došli u Švedsku? Šta vam je bio prvi korak? Kako ste ušli u taj švedski teatar? Pa znate kako? Nikako. U početku je bilo intenzivno govorenje, znači učenje jezika. Švedski baš i nije neki lagan evropski jezik. Ko zna švedski, gramatika sama, budući da sam ja, sad ja ne znam da se to zove dar ili neka mogućnost, ja sam do tada učila engleski od svoje 7. godine, nemački od svoje 10. godine, francuski i italijanski sam uzela kao nezavisne kurseve, jer me uvijek zanimala francuska i kultura i tako nešto, i prosto nekako sam imala utisak da tamo pripadam. Tako da sam ja ušla u švedski sa jednom širinom jezičkih iskustava, znanja i praktičnih, a i ono, gramatičkih. I on je jako lagan jezik. On je spoj pokvaren engleski, nemački i francuski, možda malo italijanskog, je zapravo švedski jezik. U smislu Monday, Mondag, i sve te neke slične reči su vrlo jednostavne, a zapravo vremenom ukapirate da ste vi izvrnuli jezike koje ste znali zbog sve veće upotrebe švedskog. Znači, gramatički jako lak, ono gde švedski zakopava, ali definitivno zakopava i najmuzikalnije i najdarovitije ljude, to je izgovor. To je jezik koji ima 9 vokala, koji pritom imaju dugi i kratki, drugu i kratku zvučnost, tako bi mogla reći. Znači, oni imaju 18 vokala koji se izgovaraju. Znači, ja ću sada vama malo početi da pričam. Mi imamo 5, a i o, i svi su ovde. R nam se isto, znači svi su ovde. U prednjoj lagi, aj tako da kažem. A oni imaju i, a, e, prosto mi je smešno da ih izgovaram ovako, ali ako vam mogu sad pričati malo, nastaviti razgovor na švedskom jeziku, samo da čujete koje je to, slušajte samo vokale. Ja ću samo nastaviti da pričam na švedskom jeziku, a vi slušajte vokale da ja, zapravo, govorim neki jako čudan jezik, koji je, pa možda čak skoro neprijatan. Prvi put kad sam to čula, bio sam prvi, kako se ovi ljudi razumeju. Altså, vi sitter nu i Zemun. Det är stad där jag har gått i skolan. Jag har läst mycket. Mitt namn är Jelena. Jag är ingen Jelena. Jag är Jelena. Och du heter Nenad. Vet du vad du är, Nenad? Znači, tvoje ime är dugo är Nenad. Jag nije Nenad, nego är Nenad. Milica je Milica. Milika. Jelena je Jelena. I tako dalje, i tako dalje. Kako da vam kažem, ja engleski lagano učimo, nemački lagano učimo, imaju oni taj svoje, isto svoje te sa tačkicama gore. Ali Šveđani imaju jednu specifičnost, a to su ti kratki i dugi. Ja da, recimo, ja da imam 2 L, ja bi bila Jelena. Jelena. A pošto imam 1 L, onda sam Jelena. E, to je to dugo E. A da kažu Jelena, to im je ono sa običnim E i tako dalje. Tako da hoću da kažem da je jako, jako težak jezik
sad vam govorim iz glumačke perspektive, da, ovaj, da se cela stvar savlada na način da to bude pristojno. Naravno, ponekad se našalim, vi svi znate, odnosno znaš verovatno, da Greta Garbo u svom engleskom je bila vrlo specifična, ona je malo govorila onako, yes, I would like to. Tako da ona je malo imala taj specijalan hollywoodski, ali opet švedski engleski. Tako da ja uvijek hoću da kažem da ja govorim švedski kao Greta Garbo engleski. Onda imaju vokale koji se duvaju, to prosto. Naprimjer, vi mene pitate da li ja volim da pijem hladnu vodu. I ja mogu da vam kažem da, a mogu da vam govorim ovako. Vi kažete, a? Da li je danas lep dan napolju? Jer on dobro. Znači, imaju... Pazite, znači, ima jedan vic dobar. Stenmarka pitaju, on je zvezda totalna njihova bila i sad kaže najduži intervju. Gospodine Stenmark, odlično ste ovo skijali i tako dalje, da li ste zadovoljni? Pa dobro, iduće godine kada ponovo bude, da li planirate da učestvujete? I za kraj, ako sljedeće godine budemo sa vama i tako, to su bilo tri puta, pošto on prvo nije bio pričljiv, a drugo samo je... Udisao vazduh unutra. Jako čudna, ovaj, baš u jezičkoj, ajde kažem, ono, telesnost izgovaranja toga jezika je onako prilično zahtevna i nova, meni potpuno nova. Tako da od evropskih jezika, ako bih rekli koji je najteži, on je lagan gramatički, ali je zato izgovorno jako težak. Tako da ja kad sam otišla tamo, prvo sam se bacila na jezik i ja sam praktično leta 98. godine otišla gore, a februara 2000. godine dobila sam praksu da budem, pošto svi kao novi koji dođu u Švedsku, a ima ih dao Bog mnogo, pretpostavljam da je u Kanadi isto, jer vi primate sve izbjeglice non stop, je tako? Uglavnom emigrant. 350.000 godišnje. Are you talking to Sweden? Znači, mi primamo, znači, kad svi stanu, a mi da bi bili demokratski i tako dalje. E sad, pazite, to sve dođe od nekud. I to uglavnom su emigranti koji su ratom zatečeni. To je zapravo, Švedska ima talase, ne znam, iz perioda kako je koga šta dešavalo, tako postoje izbjeglice iz tih krajeva. I sad, kao čovjek koji je relativno obrazovan sa jednim fakultetom, nisam rekla da sam među vremenu upisala još jedan, ja sam posle glume upisala teologiju dve godine instituta, 93. do 95. sa blagoslovom mitropolita Amfilohija. Znači, ja 98. hoću da učim jezik i nalazim se u ekipi koja možda pitanje da li ikada sedela za nekim stolom đačkim. Tako da je to bilo jako smešno iskustvo. Međutim, vrlo brzo, i teško u suštini, vrlo brzo sam se prebacila na univerzitet i tamo učila taj pripremni jezik za studije, a onda sam uzimala posebno časove za izgovor. To mi je čak njihov taj neki socijalni, te njihove socijalne službe za prihvatanje pridošlica, oni onda obezbeđuju nekakve kurseve za popravljanje, rekao dajte mi nekog za izgovor i onda sam dobila, budući da se bavim glumom, onda sam dobila zaista divnu učiteljicu izgora s kojom sam dosta radila ove specifična slova njihovog izgovaranja, te sam ja dobila praksu, baš zbog svoje specifičnosti, na jednoj izložbi koja se zvala Šta je 2000 godina hrišćanstva za ostatak planete u odnosu na taj religiozni aspekt i vremenski, vreme, odnosno duhovnost. I tako upadnem na izložbu koja se zvala Gud Harnitinjena, znači zapamtite Gud, a piše se Gud. Najklasičnije naš Gud se čita Gud. Harnitinjenam. Gospod ima 99 imena, uzeto je iz muslimanske tradicije, zašto ne znamo, ali verovatno zato što je bio zanimljivo kao čitanje. Gde sam ja došla na tu izložbu i oni su tamo imali odeću, imali su rituale, hrane, sve su oni to nešto imali i ja postavim jedno onako za mene logično pitanje, a gde su vama
Oče naš u svim tim religijama. Ajde, čujemo šta kažu Sike, šta kažu Jevreji, šta kažu Muslimani, šta kažu Hindu i koga smo još imali? Imali smo Budiste i Hrišćane, naravno, 6 religija. To su bile ujedno 6 najvećih religija sveta u Švedskoj. I ovo je rekao, ja sam spremna da vam nađem oče naš na svim tim religijama i da ih odigram prosto, da vidim što oni rade kada se mole i tako dalje. I tako nastane moja predstava Put oko sveta za 30 minuta. Odnosno, religije sveta za 30 minuta. Gde sam ja 6 religije po 5 minuta govorila oče naši te neke kada kažete jedna religija, šta je to? U smislu poruke, šta oni kažu kada se mole. I ja sam došla juna 98. Ja sam februara 2000. Stajala na sceni. Znači, kao gotova glumica plus govor na švedskom. I sjećam se, jednom prilikom je došao njihov veliki glumac, Rabeus. Posle sam videla da igra Ivana Krojgera. Ja ne znam, ja se nalazim u okruženju u kojem ja ne znam ko je zvezda, ko nije zvezda, meni je publika ista. On dolazi, on je tada radio Don Juana, čini mi se, trebaju da se igra sa nekim platnima nešto, a oni su, neko mu je rekao da ja Hindu, onaj njihov sari, sam kroz ples vezivala i stavljala na sebe sari. Neko mu je rekao da se ja lepo igram sa tim, a meni su ljudi objasnili kako se to radi, onda sam ja praktično kroz iglu navukla taj sari. To se njemu dopalo i on kaže, odakle ste vi? Ja rekao, a vidim da je poseban. Kao, otkud vi ovde? Ko ste vi? Ja kažem, ja se predstavim. Otkud vi ovde? Ja kažem, pa eto, tu sam. Pošto je on verovatno znao svog glumišta i otkud sad gotova glumica tu igra nešto na nekom jeziku, ono, švedskom, naravno, ali neki čudan. Kaže, ste vi iz, to je februar 2000. godine, ste vi iz Amerike? Ja kažem, ne, oni su nas pre par meseci bombardovali. Znači, bilo je simpatično. Pazite, to vam je februar 2000. Ja ne znam gde ste vi bili 99. taj, nije par meseci, rekla sam par meseci, pre pola godine su nas bombardovali. Tako da, da, sve se to preživelo, stajalo se na sceni. Kažem, naša škola, velika škola, ja ne znam čime ste se vi tu... A da, vi vodite festival filma, to znam, jeste se nastali... Pa da, to je produkcija, to je deo produkcije, vi niste imali većih problema, ili? Ne, ja sam sve izmislio sam. Pa dobro, isto. Ja sam bio novinar u stvari ranije, pa sam onda, pošto sam završio FDU, onda sam na kraju... Pojio, da. Pojio te stvari, da. E, pa dobro. A vidite, ja se prvo snalazila kao novinar, mene je pustila njihova redakcija, pošto, kako da vam kažem, ja dolazim 98. Znači, mnogo je nezgodno, Milošević... ulazim u redakciju koju su oni bi imali jednu redakciju Srba, Hrvata i Bosanaca, ali redosled je Bosanci, Hrvati i Srbi. Znači, Srbi kao jezički ga oni ono, po azbuci, odnosno abecedi. Dobro, tu su bila dva čoveka zaposlena, znači Hrvati i Bosanac, uslovno rečeno musliman, i ja dolazim tamo kao pomoćnik Srbin. Znači, tek sam došla, to je 99. Ja leto od 98. dolazim, ja sam leto 99. već na radiju. Kao, kakav lep glas, pa rekao, dobro, fino, malo je školovan, usput. I onda sam umeđu vremenu prosto se izborila za neko mesto tamo i bavila sam se samo kulturom. Naravno da su me bacili u vatru i sa Miloševićem i svim tim stvarima, ali mi je bilo jako neprijatno zato što su dvoje mojih kolega bili stalno tu na poslu i zapravo krojili kapu istorije Balkana generalno. A ja kao čovjek koji je tek došao, malo me sve to bolelo, bez obzira šta mi mislili o političkoj situaciji u Srbiji, mislim, ne možemo baš tako da pljujemo. Ono. Ajde kao, imamo i u Srbiji pozorište, imamo i film, ne, Milošević. Znači, kad se kaže S, odmah je odlazilo na politiku. Tako da je meni to iskustvo bilo jako teško. I kažem, brže bolje nekako su okolnosti tele tako da sam ja već paralelno sa radijom praktično radila moju predstavu 2000. godine i onda su došla deca i sve ostalo. I onda kad ste me pitali kako je to s pozorištem, znate kako je vreme odlazilo,
ja sam razumela da sam ja zapravo od moje prvobitne ideje da ću lagano krenuti sa svetskom karijerom u Švedskoj, zapravo kapirala da ima mnogo ljudi ispred mene Šveđana koji čekaju da bilo gde, bilo šta odigraju, a ja sam tu ono poslednja u tom redu. I što kažete, sve sam morao da izmislim sam. Ja sam išla na par audicija. Ali audicije su vam bile, recimo, dođe reditelj Englez i sad radi Čehova i napravio podelu iz pozorišta u kojem je, ali mu trebaju dve Ruskinje da mu prođu u zadnjem kadru. Mislim, ono, u zadnjem planu nešto s maramama, pa možda nešto da kažu na slovenskom. I ja odem, kao prijavim se na taj casting i kao, ne, kao, iako važi, više me nećete gledati na castingzima. Tu negde ja pomalo rešim da ja to što imam, ja sam onda nastavila da igram moje religije sveta sa tom izložbom koja je putovala tada po celoj Švedskoj. I onda negde 2005. godine zove me drugarica koja je tada radila u Dramatinu, dobila je posao kao dramaturg i kaže, Jelena, se ti prijavila, traže glumicu, mora rekao, slušaj bre, dok mi razgovaramo, naći ih 100, ne zanimaju me. Kaže, ali oni već 2 meseca traže stranu glumicu, šta se desilo? Oni su imali politički ključ, ta 2006. godina je bila kao multikulturalna, znači morali su da otvore vrata, prosto politički su morali da odvoje novac za ulazak stranih glumaca u Dramatin konkretno, koji je vrlo autentično švedsko pozorište. Primaju strance, ali samo paušalce, znači po projektu. Ja kažem, vidi, Vesna Stanišić, jeste. Kaže, Jelena, ajde da je vi, Mariko, znaš šta, Vesna, ti si tu, recite, postoji jedna glumica koja ima ono kao školu iz inostranstva, ali baš da se lomatam ne žele. I stvarno prođe na 2-3 nedelje, ako dobro je da se nisam blamirala, našli su sigurno sve što treba, zvoni Dramatin. Kaže, dobar dan, jutro jedno, rekao, dobar dan, kaže, da li bi se došli na audiciju, pa rekao, bi. Kaže, postoji vam tekst, 5 strana teksta. Kaže, ako možete na pamet za sredu, rekao, dobro, 2 dana. Rekao, mogu. Ja, prvo da vam kažem, pošaljemo ozbiljno lep tekst, mada je to savremena drama, ja sednem, ne bude mi teško, nabiflam ga ozbiljno na pamet. I još zovem Vesno, rekao, Vesno, sad slušaj, tako da se pripremim. I ja da mu onako rekao, zviždeći, rekao, ako me, Jelena, ovo je zadnja audicija. Znači, ovo je sve bilo, ovo je zadnja, više nikad. I ja tu se rasteretim od svega, baš me briga što je da mrate, ništa velika scena, i što Lena Endre treba da igra sa mnom, ništa me ne zanima. I ona kao, ajde kao sedi i reci mi to u kameru. I ja sednem, kažem mi u kameru, kaže ona, vrlo zanimljivo, ajde kao sve to, kao osvoji mi ovaj prostor, kao ja odem i osvojim prostor kroz taj tekst, već to nam jedna obična vežbica na glumi. Pa kaže, gde ste vi do sad? Ja kažem, pa tu sam. Kažem, pa zašto ste se ranije prijavili? Ma rekao, tako. Kaže, ono što ste mene... Što se nas tiče, vi ste dobili ulogu, ali moramo pričamo s direktorom pozorišta, Stefanom Valdemarom Holmom, koji je čak par režija ovde uradio. I prođe 2 dana i kaže, spremite se da uradite kao duo scenu, da vidimo kako to funkcioniše u paru. Oni su valjda videli snimak i zove me direktor drame, aj tako da kažem, dobili ste ulogu. I ja onako kao, ali čekam da mi kaže da ovu duo dramu, sad ću opet da mi da 5 kilograma teksta da moram da učim na pola dana. Rekao, mislim, sve je u redu, kaže, ste vi srećni što ste dobili? Ali rekao, a šta je sa onim duo da radimo par? Kaže, ne, nema potrebe. A, rekao, dobro, još samo čekam što će da mi kaže još da uradim. Kaže, rekao, jer vam u redu da se ja srušim kad završimo razgovor? Kaže, u redu je. I tako je, završimo razgovor. I stvarno jedno veliko iskustvo. 7 čistačica. To je jedna onako priča o savremenom društvu, da čistači su uvek stranci, kao što znate iz iskustva, pretpostavljam, i u Kanadi.
prvo zato što se lepe pare zarađuju, drugo ne treba znanje jezika i kao treće ima posla. Tako da je to onako jedan najunosniji posao za naše ljude, ili građevinci, ako je čovek onako vičan građevini. Tako da su oni napravili jednu priču o tih 7 čistačica u kojoj je postala Klaudija, ona je zapravo bila šefica svega toga, to sam bila ja. Posle toga sam dobila još 2-3 ponude u Dramatinu, igrala sam još jednu ulogu, paralelno dve-tri ponude, jednu sam veliku odbila, zato što se bavila, kako da vam kažem, ono, novac su dobijali oni koji su umeli lepo da pljucnu po tome odakle dolaze, tako da sam zbog toga odbila, inače je bio baš mega projekat. I nije bio prvi, toga se dešavalo dosta, jer je novac išao dosta na ovu kao stranu koja se osjećala kao žrtva. Mi nikada nismo bili žrtva, mi smo bili ti koji su bili uzročnici svega toga, ali nema veze. U svakom slučaju, ja sam to odigrala 3 predstave, onda se promenio direktor, znači ista priča, nova politika, i onda svi oni koji su radili s prethodnim direktorom nisu mogli da rade sa novim direktorom, jer je on menjao ceo koncept. Tako da je i moj boravak u njihovom narodnom ili ti Dramatinu tu prekinut. Međutim, ja tu krećem jednu drugu priču. Ja sam razumela da ja ću biti njima egzotika do onog momenta dok sam Balkan. Kad počnem da ih imitiram, da budem Lena Endre, to neće stići nigde. Tako da sam ja od tog momenta, kad sam videla da zapravo stvari, kako da kažem, se izmiču, napravila svoju produkciju i krenula da pravim stvari onako kako meni odgovara. Jer mislim da priča o Balkanu mora da izađe napolje u onom kontekstu i na onaj način na koji ga mi znamo, vi, ti i ja, a ne onako kako je serviran putem medija. Ja sam dosta dugo, recimo, ja sam igrala u Dramatinu, to je bila 2006. 7. 8. Znači jedno 2-3 sezone sam igrala. I sve vrijeme sam je htjela da se pozabavim našim filmom ozbiljno. Međutim, mi smo imali jedan problem, ja ne znam kako je to u Kanadi. Svi filmovi koji su dolazili, recimo, u Stockholmski filmski festival ili Göteborgski filmski festival, to su njihovi najveći festivali, to im je ono Kan i tako dalje. Svi filmovi koji su tu dolazili, prolazili su Sarajevski filmski festival. A Sarajevski filmski festival je zapravo vrlo vešto prodavao svoju, kako da kažemo, sad već, pošto studiram teoriju filma, ideologiju, da ne kažemo politiku. Znači, uvek je malo sadio neke svoje priče i uzgajaju. Znači, nagrade su dobijali filmovi koji su bili politički podrobni ekipi ljudi koja je stajala oko tog festivala. I sad, što je u redu? Mislim, nemam ja ništa protiv toga. Ali je problem bio što je to zatvaralo put nekim drugim filmovima da se pojave. Tako da odjednom filmovi sa Balkana su zapravo imali samo jednu poruku, jednu strukturu, jednu vizuru, jedan tip ljudi. Pazite, odjednom se pojavljaju filmovi iz Bosne koji je iz konteksta bivše Jugoslavije, nije bio neki epicentar filma bivše Jugoslavije, a ni šire ako govorimo o Balkanu. Tako da sam ja onda išla tako okolo i rekla, ljudi, ajmo film, ono da pustim. I svi govorili, jao, divno, niko da uzme stvar u svoje ruke. I onda smo 2011. krenuli da napravimo festival i tako je nastao festival Novog Balkanskog filma, kao odgovor na neznanje o filmovima sa Balkana. I tako smo napravili taj festival koji traje već evo 10 godina. Pozivamo naše filmove, onako kao što pretpostavljam da ti, odnosno vi, radite tu, to je pravite vaše okruženje. Zovete ljude za koje mislite da treba da dođu i da predstavljaju Balkan, između ostalog, jer tu onda predstavljamo i domaće autore, i autore iz Hrvatske, Branko Schmidt nam je bio gost, iz Makedonije, Labina nam je bila gost, Miteska, iz drugih, dakle, krajeva, bili su nam Grci, Mađari, Bugari, znači,
pravimo jednu priču koja smatram da je vredna ovaj, švedske kinematografije. Da, i taj festival nije samo švedski, je li tako? On ide u nordijske zemlje. Ja? Yes. E, vidite, kao prvo, Štokholm sam videla, nisam videla da ovaj festival moj treba da bude u Štokholmu samo, mali mi je bio Štokholm da prikažem te, i onda sam ja rekla, cela Švedska mi je jedan bioskop. Taj festival je prvo proputovao, znači, Malme, Göteborg, Westeros, Norrköping, bio i Umeå, i to je tih pet gradova u kojima smo bili. A onda mi se otvorio Oslo preko naših ljudi, kaže Jelena dođi, a onda se otvorio Bergen, Trondheim, tako da mi pokrivamo celu Norvešku i Finsku sada otvaram, bit ćemo u Jakobstadu već u februaru, tu ćemo napraviti jednu selekciju filmova koje smo do sada prikazali, znači ono što Finci nisu imali prilike da vide. Tako da, kao što oni vide Balkan, jednu grupu nečega, zašto mi ne bismo videli nordijske zemlje kao grupu, jel, zemalja koje govore sličan jezik, a imaju svako svoju kinematografiju, bave se filmovima. Tako da ja, taj Balkan i nordijske zemlje, to su meni dva dobra, kako da vam kažem, okruženja za dobar film. Predstavljanje filma i za ovaj, da, za bavljanje filmom. Tako da, eto, to su, da, u nordijskim zemljama se prikazuje i tamo zovemo i autore. Goran Radovanović je bio tamo sa filmom Enklave, zvali smo Malagurskog sa Lancima 2, u Oslu, gde smo još bili, dobro, Malme, tu su bili, ovaj, Radoš Bajić je bio sa svojim filmom, u Norrköpingu je bio reditelj filma Nigde. Peđa Belinović, profesor na FDU. Tako da, kako da vam kažem, gradovi oslobađaju, pošto Švedska ima nekakvih sredstava, konkurišemo svake godine zvanično na da dobijemo sredstva, podržavam Švedski filmski institut, znači mi smo švedski festival, ne dobijemo nikakvu pomoć od države, mislim da je odgovor zato što smo Balkan, da smo srpski festival srpskog filma, onda bi nas možda i podržali, ovako borimo se samostalno, ali ja sam negde mislila da ne treba da se ograničavamo na Srbiju, mislim da čak i Jugoslaviju u tom nekom smislu, naravno da nam je fokus zemlje bivše, prosto najlakše dobijamo filmove odatle, prostora bivše Jugoslavije, a onda smo pravo da vam kažem, znate kako sam ja to protumačila? Kad su krenule ove migracije 2015. i tako dalje, sve je to moralo da prođe Evropu. Onda mi se pojavljaju masa nekakvih autora tipa iz Moldavije, iz Belorusije, pa čak iz Rusije, koji bi voleli da se etabliraju, uslovno rečeno, u Švedsku i nemaju prostora. I onda sam ja zapravo videla Balkan kao vrata Evrope. Tako da, pošto Malme, arapski filmski festival, oni pokrivaju sve te arapske, ajde kažemo, zemlje u kojima je stanovništvo većinsko islamske veroispovesti, onda sam na neki način rekla, pa dobro, zašto se mi ne bi pozabavila ovim delom slovenskog sveta, znači da uzmemo sve od Rusije, sve to tu između. Tako da mi je nekakva ideja da zapravo festival novog balkanskog filma budu ta vrata neke Evrope i u tom smislu pravimo i neke saradnje, razmene reditelja i svega ostaloga. Tako da moj Balkan Film Festival, pravo da vam kažem, prima filmove mnogo šire nego što je sama hermetika. Znate šta je problem? Vi u Balkanu, a zašto ovaj, a nije onaj, ja nemam ovaj film, a imam onaj film, malo je to previše pretislonac za neko slobodnije kretanje, umetnički izraz, i onda sam ga otvorila. Prosto imat ćemo teme koje ne mora samo Balkan o njima da priča, a mogu drugi pričati, a da bude vrlo aktuelno i da bude vrlo, kako da kažem, neka prizma Balkana i kroz to prikaz. A ko je publika? Šveđani. To nam je apsolutni prioritet, ali radimo na tome da dođu i naši ljudi. Zato su nam filmovi, kada radimo znači festivalsku selekciju, uvek imamo, trudimo se da imamo ne toliko popularne filmove, već filmove koji zanimaju publiku, znači
ajde kažemo, neki filmovi koji možda nisu bili moj prvi izbor ili izbor selektora, to je Mali Budo, to su te neke lagane komedije koje su odjednom divne, Južni vetar, to je bomba, svi moramo da imamo, pa ne znam, Balkanska međa. Ja to malo onako sa rezervom uzimam, jer prevelika popularnost ne mislim da je čitljiva Šveđanima. Ona je dobra za našu publiku da privuče, jer ima dobar marketing i tako dalje, ali gledam da dobijem ozbiljnu švedsku publiku, da dobijem ozbiljne čitače filma, jel? A to radim tako što biram prvo žiri švedski. Naši filmovi imaju nagrade, 4 se nagrade dodeljuju, najbolji film, najbolje prisustvo žene na filmu, ali ne kao glumice, nego svega ostalog, znači režija, produkcija, znači bavimo se da ženama damo prostora. Nagrada publike, to je najposećeniji film, i specijalne nagrade. To su već nagrade koje mogu biti širokog spektra, od, ne znam, Goran Paskaljević je dobio nagradu, pošto prosto nismo mogli da vidimo, ono da odaberemo film, onda smo rekli, ok, specijalna nagrada, na primjer za životno delo ili i tako dalje. Tako da to onda u dogovoru sa žirijem otvaramo prostore za još neke, ako postoje potrebe za svim tim. Su novčane nagrade? Ne imamo financije, ne, samo je onako, znate kako, ja mislim da mi već dovoljno radimo što otvaramo prostor za prikazivanje tih filmova. Pravo da vam kažem, 4 filma sam prodala švedskoj televiziji, znači radimo i na nivou distribucije. Branio sam Mladu Bosnu, televizija je tražila da dobije. Tražio su film o Romima, slovenački film o Romima. Ja sam ga pustila onako kao, ceo film je na romskom. Razmislio sam, bože, što Slovenci imaju s Romima. Mislim, Kusturica je napravio sve i što sad Slovenci prade s Romima. Međutim, Slovenija ima veliki problem s Romima. To je taj neka Italija, prelasci, granice i tako dalje. Tako da su napravili jednu vrlo lepu, ono, toplu priču na čistom romskom. I švedska televizija je odmah kupila, zato što oni imaju taj politika, manjina, Romi su se tad pojavili, valjda da li preko Rumunije, zapljusnuli su ono, Švedska koja nikada ne imala ove prosioce, znači ne postoje ljudi koji prose na ulici, prosto ne postoje, zakonom ne postoje, niko ne može da prosi. Odjednom je preplavljena bila sa, ajde kažemo, ciganima, Romima koji su prosili. I zbunjeni su bili, ne znaju šta da im rade, ne mogu da ih sklone, ne znaju gde da ih, šta da, i tako dalje, onda bilo kao dajte romski film. Eto, to je film, onda sad ćemo Tragove, Stitches, i vidjet ćemo, ja na neki način malo insistiram, mislim da je to jedan lep film, jer ceo žiri je potpuno odlepio na taj film, Lazar Istovskog, Dnevnik mašinovođe. On ima taj neki crni humor koji je onako specifičan i tako dalje. Tako da to su neki filmovi koji su, dakle, otišli u distribuciju. Naravno da bi mogla da se pozabavim i distribucijom ako dobijem te neke popularnije filmove. Ajvar mi je žao, on mi je iskliznuo ove godine. Mislim da nisu pametno uradili, evo to ovako glasno kažem. Otišli su odmah u distribuciju, preskočili su festival, žao mi je. Ne mislim da su nešto slavnije prošli, jer kako da vam kažem, veliki marketing treba da se uradi da bi naš film bio gledan. Naravno, doći on dijaspora, to malo ljudi koji kao gledaju srpsku televiziju, pa će onda doći u neki bioskop tamo. Mislim da bi mnogo više sam film dobio da je otvorio prvo švedsko tržište kroz festival, a onda bi ga pustili u distribuciju i tako dalje. Ja, pošto se bavim i ovim nekim drugim stvarima, još uvijek sam u sektoru glume, radim ono, neke zanimljive projekte glumačke, radim i filmove. Napravila sam svoj prvi autorski film 2018. Koji je bio na festu prikazan i imam dalje ideju da nastavim da radim filmove. To je onako lagano, kao ja to malo lakonski, kao baš ću da napravim jedan film. Ali spremam se, onako uzimam zalet prosto da vidim kako najpametnije da ga rešim, jer nije lako doći do financija, organizovati celu ekipu, raditi kao gerila, pritom biti žena sa svim ostalim obavezama i tako dalje, ali uz dobar ono, raspored stvari sve moguće. Tako sam napravila prvi film, pa mislim da je ovi sledeći će moći da se urade. Tako da u tom nekom smislu distribucija filmova mislim da bi bila vrlo zanimljiva,
ali prosto ću morati da nađem malo više saradnika. Pošto dosta stvari radim sama, naravno da imam saradnike, ali to je po projektu. Znači, kad se desi festival, svi se skupe, svi hoće da gledaju filmove, svi hoće da se druži i tako dalje. Međutim, to što je težački deo između, da se povlače ljudi, da se razgovara s producentima i tako dalje, oko dobijanja filmova, marketing i sve ostalo još uvek delim, ali većina, ono, motor je praktično u mojim rukama. Tako da u tom nekom smislu prosto i distribucija čeka neko vreme, razmišljamo o toj nekoj platformi, da li da se napravi neka onaj, kako da kažem, platforma za iznajmljivanje filmova, to uopšte nije loše. Korona nam je kao otvorila vrata da se time, ajde, brže malo bavimo. Ovaj, ali mislim da ne bi bilo loše, jer onda mogu doseći do nekih udaljenih krajeva Švedske koji bi verovatno gledali te filmove, jer mislim da film sa Balkana apsolutno ima mesta na severu Evrope, zato što, što bi rekla Lena Endre, velika njihova glumica, kaže, Jelena, vi idete u svemu što radite, idete od daske. Kaže, švedski film staje tamo gde kreće ozbiljna drama, a vi ga preskačete, idete do kraja. Mislim da naši filmovi imaju to nešto što švedskom filmu nedostaje, aj tako da kaže. Imaju nekakve priče koje su iskustvo velikih dramskih sukoba koje smo imali u poslednjih 100 godina ili 200 godina, možemo reći, ili mnogo više. A s druge strane, mislim da oni imaju jednu izvesnu količinu organizacije, racionalnosti, pa čak i te producentske mogućnosti da to urade sa nekim njihovim budžetom, sa, da prebace ovde, da urade mnogo jeftinije i bolje. Tako da generalno taj most je nešto na čemu ja radim i što mi je zapravo cilj. Da što više naših autora dođe gore, da se sretnu sa njihovim autorima i što više njihovih autora. Zato i napravim Forteca Film Festival, koji je odgovor Balkanju Film Festivalu u na Balkanu, znači u Crnoj Gori, u Perastu, već četvrta godina, evo ove godine, spremamo, znači, čisto nordijske filmove da prikažemo našim ljudima ovde. Ne mislim da imaju priliku to mnogo da gledaju. Gledaju preko ovim serija, Valander, ne znam, Hamilton, dobro, Most je to već malo antologijska serija. Možete da dođete i u Toronto sa tim nordijskim. Vrlo rado, vrlo rado. Ajde na kraju da, vi ste po meni izvanredan primer kako u jednoj oblasti vi trebalo dijaspora, te reči se mnogi plaše i ne priznaju, i matica da sarađuju stvari. Istina. Kako vi vidite danas naše ljude? Znamo da, recimo, da dijaspora je potcenjena i služi za političko potkusurivanje ovde u Srbiji, tu u Srbiji, ali sa druge strane da je to najveće preduzeće koje 15% budžeta Srbije su doznake iz inostranstva, da neke računice govore da 10 milijardi dolara mi donesemo koji dolazimo tu, koji su u stvari jedan običan poklon, jer šaljemo rodbini, šaljemo prijateljima ili kupujemo stvari. Tako da, nije da smo beznačajan faktor. Kako vi vidite da ne bude samo eto na toj daj pare i šta te briga šta se dešava, da ne bude samo taj kolokvijalno fazon tretiranja dijaspore i ljudi koji žive van Srbije. S druge strane, da, odlaze 60-80 hiljada ljudi, odlazi godišnje iz Srbije i bit će nas više i nigde, van Srbije za 10 godina nego u Srbiji. Ja ne mislim da je ova zemlja pametna da to reši iz matice. Mislim da oni imaju previše je ovaj narod ovde patio i previše je to tamo nešto zlato, ono, šta god daje, a ovde je kao sve mnogo loše. Ja zapravo pokušavam ljudima ovde da objasnim da biti ovde i raditi to što voliš je mnogo dobra stvar. I zato kad me pitaju Jelena da li treba otići ili ostati, ono kao intervju, kao pa vi ste otišli, da li savjetujete mladima da odlaze, moj odgovor je da.
Zašto? Zato što će više ceniti ovo gde su sada. Znači, to je prvi moment. Drugi moment, mislim da, da vi imate tu svest, ja imam tu svest, poneko od nas posjeduju tu svest, da, mislim, ja ovo sve radim da bi se ja osjećala dobro, da se razumemo. Ja bi bila mnogo loše da nemam, da ne pravim neki svoj prostor u kojem mogu da dišem. Ja ne mislim uopšte da ja, ja glumački mogu lepo da se izrazim u Švedskoj, nije nikakav problem. Međutim, ja ne dišem iz jedne druge priče, a to je da, da se, ja nekako, ovaj prostor iz kojih potičem, moji su i svi iz Crne Gore, majka i otac, da se o njemu govori na način koji je pogrešan, lažan, netačan, iskrivljen, modifikovan i tako dalje, ne mogu ni ja da funkcionišem. Znate, da ljudi misle, ja ona iz Srbije, znaš, a ja kao sad igram nešto velika zvezda. Mnogo je glupo. I onda ja pokušavam da zapravo sa festivalom i sa svim tim nekim stvarima napravim prostor u kojem mogu da funkcionišem, u kojem mogu da pozovem ljude, kako se to moderno kaže, pravim platformu u kojoj mi, ako stanemo na taj festival, mi, pazite, sad si ambasada okreće ovde ne jedna, nego sve naše eks-ambasade, ovaj, eks-EU prostora su tu, pa i ambasade druge su našle neku mogućnost da sebe profiliraju. Znači, svako ko je tu može da dođe da predstavi svoju kinematografiju, da predstavi svoj film, ako je dobar, ako finansiruješ nekog gosta, idealno. Znači, napravi mi marketing kakav hoće, a pritom se malo mi družimo, a i ovim ljudima u Švedskoj, ovde, tamo, objasnimo da to i baš nije tako kao što stoji u medijima i da filmove govore neke druge priče i tako dalje. Tako da ja tu govorim, znači ne u umetničkom smislu da se ja ne bih mogla izraziti, mogla bih, ali ja se ne osjećam dobro u okruženju u kojem sam da to ne funkcioniše. E sad, šta je moj cilj dalje? Prvo da, Nenade, ja ne znam kako je tebi saradnja sa dijasporom generalno, koju smo rekli da ne postoji, ljudi u rasejanju, jako je teška saradnja. Jer svako je došao trbukom za kruhom, neki novac se juri, neki poslovi i tako dalje, tu se nema mnogo vremena. I onda kad ja dođem kao neki ludak, kao ona se bavi kulturom, kao ona ima vremena, a mi nemamo vremena i tako dalje. Jako mi je teška saradnja sa našim ljudima gore. Tako da sam ja sad ušla i u Savez Srba, deo kulture, da objasnim da je postojanje festivala Novog balkanskog filma, neće Srbi biti ugroženi, nego naprotiv imamo prostora da se i tu izrazimo zajedno sa svima drugima, ali tako? Drugo, da se bavimo jezikom, pa onda su tu neke predstave, pa neke predstave za decu. Znači, nije poenta da zovemo komšinicinu drugaricu koja u ateljeu je strine od babe, pa ta mala je odlična, dođe da odigra nešto, pritom ne znamo uopšte šta je, nije niti naša literatura. I daje se novac, kako da kažem, stihijski, ne daje se smišljeno. Aj prvo da vidimo šta znači Savez Srba, šta je cilj Saveza Srba, pa ajmo da se bavimo našom literaturom. Zašto recimo dobitnik Ninove nagrade, koji isto ovaj, malo kompromitovana, ali opet dobitnici Ninovih nagrada ne bi imali posle Ninove nagrade dolazak u Štokom. Onako, šta je to, jedna karta i jedan hotelski smeštaj i jedno veče u kojem će čovjek da se predstavi možda i na engleskom ili na švedskom, švedskoj publici. I tako dalje, i tako dalje. Tako da postoje jako mala sredstva, a da se urade mnogo lepe i velike stvari. Ja lično vidim, ja ne mislim da to može da uradi Matica, pošto oni nemaju svest o potrebama u inostranstvu. Ne mislim da naše ambasade imaju svest o potrebama naših ljudi u inostranstvu, zato što ti ljudi dođu na 4 godine, obave nešto, mi se upoznamo, oni odlaze, nešto su videli, nešto su zakačili, manje više i zanima, ne zanima, svaki sledeći ambasador kad dođe, opet nam 3 godine treba da se on malo uhoda u sve to, pa tek 4. možemo da pričamo o nekim ozbiljnim stvarima, pokretanjima i tako dalje. Ja lično vidim budućnost u umrežavanju mene, tebe i još 3-4 nečega
onako geografski, jel? Nečega u smislu nekih prostora, nekih ljudi, nekih potreba i da izađemo sa konceptom. Ljudi, hoćemo ovaj film, hoćemo ovo, hoćemo ono. Mi smo neka asocijacija ili nekakvo udruženje koje se bavi širenjem kulture i tako dalje. Jer ja mislim da je na nama, niko to neće uraditi bolje od nas. Jer mislim da Matica nema svest o tome, oni šalju nekako iz neke svoje perspektive tumačenja kako je to život u Švedskoj, pa onda oni šalju neki film. A to nit komunicira sa ljudima iz rasijanja, nit komunicira sa, ovaj, to je recimo ovaj film, opet Maleguskina, ja se izvinjam što njega uzimam, Kosovo, trenutak u vremenu. Čovjek pošalje film preko Ministarstva kulture, Kosovo, trenutak u vremenu. Dobro, borimo se za heritage, borimo se za taj, kako se zove, Ujedinjene nacije, kulturno nasleđe, ali čovjek u filmu ne pomene nigde da su Srbi možda na Kosovu i pre 14. veka. Znači, nigde ne postoji rečenica. On govori o pet nekih velikih zdanja, Gračanice, Dečana, ko je kada došao, i mi govorimo, znači, o 14. veku. Tu nije bilo građevine iz 13. veka. Možda neka, ali i sad, kao pravilno je to za američko tržište, odlično. Dođe Amerikanac i kaže, a kad su Turci došli? Pa oni su isto došli tu u 14. veku. Pa kao, šta je sa Srbima? Kao, to isto. Jel? E pa nije. Taj film nema jedan podatak koji je relativno važan, a to je da postoji jedna priča koja je malo dublja i duža i šta Albanci sad ulete klizeći i uzmu fino celu istoriju od 14. naniže, čija ili Irama. Mislim, kako da ti kažem, ja lično mislim da je taj isto film nastao iz neke potrebe i srpske vizure kako da se predstavi greška na putu. Srpska istorija na Kosovu od 15. veka. Šta je naš problem? E, o tome govorim. Znači, mislim da ljudi koji su u rasijanju, oni moraju da sasuču rukave i da počnu da govore o tim stvarima. Da, Marko Vidojković mi je rekao u ovakvom razgovoru da smo mi napolju Matica, da je... Jesmo, oni moraju... Da je Matica srpska osnovana u Pešti, a da je Dostoje Obradović došao i prosvetiteljstvo uveo. Pa, na primer, ajte, ali... Dobro, on to kako se zove, poetički, njegov način govori, ali ima dosta tu istine, s obzirom da je u Srbiji, to nismo pričali, kako ti vidiš Srbiju danas, u Srbiji je neka vrsta žabokrečine, politički zabetonirana zajednica koja ne može ni maske da nosi, a da to ne bude politika. Ja ne volim da kritikujem Srbiju iz pozicije stranstvovanja. Možeš ja mogu... sada iz Zemuna da kažeš dve rečenice. Da. Ja nekako mislim da hrišćanski, pravoslavno je, molimo se za one koji su na vlasti i kao ne znamo kojim je muka, nismo znali šta je muka bila Miloševiću, pored svega što je napravio i kako nas je ostavio. Kad je trebalo doneti odluku, ne znamo. Tako da sad i ovo ovde jeste, istina je da ima propusta, recimo sa školstvom, to mi je najveći propust. Znači, ako bi nešto pričala, ja mislim da je ta priča o ljudima koji su lažirali diplome zatvorila vrata. To je ravno nečemu što prosto nema izvinjenja, zatvorilo je vrata mladim ljudima ovde koji se školuju, završavaju ozbiljne škole. Ako govorimo i naš fakultet dramskih umetnosti, da se te diplome ne vrednuje više na način na koji su se vrednovale. Znači, palo školstvo, palo ljudi izlaze da trbuhom sa kruhom, sa tim diplomama, i neko kao u državi baš nema diplomu, a pritom je na vodećoj funkciji svega toga. To je nešto što je meni prosto ne zamerka, nego to je nešto što nema oprosta.
ne volim da govorim o politici, to mi je mnogo glupo, uvek sam sa time, iako se bavljanje i filmom i umetnošću i tako dalje ima u sebi naravno elemente ljubavi prema ovome odakle dolazim, tako da ako ne mogu da govorim kroz ljubav o tome gde sam, onda stajem. Mogu u četiri oka da se dogovaram s ljudima, ali ne mogu ovako glasno i javno, prosto ne želim. Zato što, znate, dešava nam se ponekad da mi profitiramo u tom inostranstvu zarad toga što pljucnemo po našoj zemlji. A to je nešto čega se ja gnušam. Nadam se da se razumemo, zato što sam bila milion, ajde, mnogo milion, ali 20 puta u prilici da ako malo pljucnem po svemu tome, odmah ulazim na velika vrata i to je mnogo lepo. Ne mogu da pljucnem i ne želim da pljucnem dok svi lepo ne pljunu po svome, pa onda ću ja da pljunem. Tako da u tom smislu ja sam tu jako nezgodan sagovornik. Da nije idealno, nije, da prave katastrofalne greške, to je užas, ali recimo otvoreno to, jesu prebrzo otvorili granice, ali ja sam 15. juna putovala avionom, kad je cela Evropa bila zatvorena, Srbija letela, ako se setimo 93. 4. 5. 6. 7. 8. kad mi nismo smeli nigde i kad je Male radio kao lud, zatvorili su naš jat, sad nismo s Malevom, nego Vizerom, Evropa ćuti, sve ćuti, Srbi lete. Tako da, kako da vam kažem, ima to neke svoje metafizike kojih čovjek koji nije preživao ne može biti svestan. Tako da, promjene su u toku. Nisu vidljive, ali mislim da su ljudi svesni da nešto mora da postane drugačije. Takva mi je osjećaj onako sad odavde i ovde. I to je dobro. Da. Ovi ljudi, recimo, koji su sada na vlasti, okrećili su ceo zemlju. Ova glavna ulica, kad se budete prošetali glavnom ulicom gde smo sada, ona je sređena. Prvi put posle toliko godina koliko ja živim u Zemunu, Zemun izgleda pristojno. Tako da ima neke stvari kojima ne možemo im oduzeti, jednostavno. Neka to zamagljaju oči za nešto drugo, ali ovo je očišćeno, znači sređeno je. Tako da u tom nekom smislu prosto ne možemo oduzeti baš sve. Promene su u toku, ali mislim da mi moramo mnogo agresivnije dijaspora, matica, rasejanje, ta matica koja je u rasejanju, a zaista je matica neka u rasejanju, dođe da iskorači ka zemlji i da joj praktično pomogne. Hvala ti na vremenu koje si posvetila ovom razgovoru.